kurka! Wojciech kurka! A zašto budka te? Šo prinke? Budka te predsjetne budka, ja? Ova, ova ne je vaše. Ovo je vaše, ovo je naše. Dozvolite da povinem. Džaveli, za neko ste ukrali milijardi? Znaš da kad tvojte vnuci, sinovi, što ke živjeli? U beda. Za što? Za neko da će go prči? I ti si go žrtva života? Volite da pomine me? Dovoljno ste se žrtvovali. Pomoš ti! Dovoljno ste žrtvovali. Puštete. Nema zašto. Nema zašto da žrtvujete više. Toliko je. Gotovi se.